Pozdrav svima ljudi, ovdje je Stefan s kanala Stefan PC, a danas igramo Agajo. Evo, krenuli smo i hoćemo pojesti tima ili ćemo se timovati. Ja bih rekao da se mi timujemo, znači to ne bi bilo baš s tim, eto, daj sad meni. Daj mi! Okej, sad se vrat Franc. Sad ćete vi s tim pojesti još. Vidite što me ovako malo blokira, ali ne mogu, zato jer snimam baš preko Bandicama, a zato mi i blokira. Šta se tu može? Jo, ja ušao na koji ne treba. To! Čume, to. To i odmah me čovjek pojelo. Ja nisam ni znao da je se sakrio ovdje. Otko ti? Inače, pozdrav za mog prijatelja Andreja Show. Andrej Biljako. Njegov kanal se zove Andrej Show. I pozdrav za njega. PewDiePie! Evo ti PewDiePie. Evo. Daj malo mase. To, kralju. Evo ti još. Daj malo. Daj. Pojedi ga sad. Ajde, pojedi ga PewDiePie ako možeš. Jo, jesam glup što sam ušao u PewDiePie-a. Neću sad PewDiePie-a naći nikad. A i onako, ovo je bilo na sreću što sam ga sreo. Rough game, agar. A daj, više. Sad ću ja zamijeniti. Na eksperiment. Evo. Evo ih. Da, skloni se. Sad će tebi doći s druge strane. Doće kao on mene s druge strane. A ne ja njega. A šta je ovo dvojica na jednog odmah? Šta je ovo mi odigramo ganje? Nećeš li ovaj put? Ješ čuo Trump? Nećeš ni ti, Max. Evo ga. Daj, vidi ovu. Ne idemo na party. Danas je na plaži party. Dođi ti, popi jedan Somersby. Ajde, Jumbo Team, pojedi ga. To, nije ga pojedi. Ću meni to odmah. Danas je na plaži party. Dođi ti, popi jedan Somersby. Dođi. Evo masi. Vojak, nemoj. Evo daći ti sebe pola. Evo još malo ako mogu. Daj sad meni malo. Daj vojak. Ama daj malo. Jesam ja i budala što ulazim u njega. Primo free coins. Mogu dobiti 20 coinsa free. Dobro. Free coins. Dođi ti, popi jedan Somersby i free coins. To treba mi email i password.
Ma neću. Idemo. Play. Joj, zaboravim nešto. Da promijenim ime, koliko vidim svi mrze francusku. Pokemon Go. I da ljudi pišite u komentare pitanja i odgovore. Jer ćemo raditi pitanja i odgovore. Pišite pitanja u komentare. U komentare pišite pitanja da možemo raditi Q&A. Pitanja i odgovore. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se